Novi dan, nove obaveze, novo jelo iz moje kuhinje. Ne zaboravite da subscribe-ite moj YouTube kanal. Uvijek do kraja ovaj video, ukoliko vam se sviđa video, udarite jedan prst gore. Subscribe-ite moj kanal, kao sam rekao, i uživajte u videu. Pozdrav svima još jednom. Danas idemo da spremamo novo jelo. Kao što vidite i sami, pripremio sam sve. Danas idemo da spremamo punjene paprike. Veoma je prosto, kao i uvijek ja ću vam pokazati najjednostavniji način. Ono što mi je potrebno za same punjene paprike, to vam je recimo dve glavice crnog luka, pola kile mesa po vašem izboru, paprike, oko nekih 6 paprika, očišćenih, ja sam ih kupio cele, očistio, znači samo izvadim ovaj deo, kao što i sami znate. Potrebno je oko 100 g pirinča, znači pola kile mesa, 100 g pirinča, 2 crna luka i oko nekih 6 paprika. Pored toga potrebni su nam još i začini, kao što je so, vegeta, aleva paprika, malo brašna i to je to. Idemo na pripremu. Prvo što treba da uradimo je da nađemo posudu u koju možemo da smestimo 6 paprika. Znači, ne da nabacamo, nego ono mjesto koje ćemo da punimo mora biti sa gornje strane. Znači, ja sam našao moju neku posudu i izgleda ovako. Sljedeće što ćemo da uradimo je da izmešamo sve sastojke zajedno. Stavili smo naših pola kila mesa u staklenu posudu. Zaboravio sam da vam kažem da vam treba još malo i paradajz pirea i jedno jaje. Znači, imamo pola kile mesa, utućemo unutra jedno jaje. Isićemo luk na male parčiće. I tako isečen luk ubacit ćemo sve zajedno sa mesom i jajetom. Kad smo sve dobili tu smesu, ubacit ćemo unutra začine. Evo ja ću staviti vegetu. Ja nam sve otprilike jednu i po kaščicu vegete. Kaščica za čaj, naravno. Ubacit ćemo biber po želji. I stavit ćemo crvenu papriku. Biber i vegeta nam je da bi dobili ukus, crvena paprika da bi dobili boju. Kad smo sve to ubacili unutra, dodat ćemo još i pirinač. A pirinač, e sad, možete da ga kuvate nekih 2 do 3 do 5 minuta maksimalno. A možda ga ubacite nekuvanog, ali bitno je da ga dobro operete, da nema ono sluz koja se nalazi u njemu, ili ne znam kako se to već zove. Znači, bitno je da ga dobro operete posle kuvanja, ili ako ga ne kuvate, samo da ga dobro operete i ubacite sve zajedno. Jer i onako će se on u toku procesa kuvanja s paprikama sjediniti sa mesom i skuvati se, naravno. Znači, rekli smo oko nekih 100 g pirinča, e sad zavisi sve ono. Ukoliko imate manje mesa, a puno paprika, uvijek je, znači, lakše ubaciti malo više pirinča, tako da dobit ćete više smese ili luka ili kako god već, kako god volite. Ali otprilike na nekih pola kilograma mesa vam je dovoljno da imate recimo šoljicu, malu šoljicu od kafe pirinča. I da to sve zajedno sjedinite. Na sve ovo, ukoliko vam se čini da vam je smesa malo retka, možete da ubacite malo prezli ili hlebnih, krušnih mrkvi. Znači, otprilike jednu kašiku ili možda malo više, u suštini vidite da ne bude previše suvo i da ne bude previše mokro, previše vlažno. A to je otprilike moja smesa. U suštini, ukoliko želite da dobijete punjene paprike koje su, unutra imate ono meso kao veliku kompaktnu celinu,
To je ovaj način. Ukoliko želite ono kada sečete papriku da se ono meso sve raspadne ili kako već da kažem, u tom slučaju sve ove sastojke osim pirinča i jaja prvo propražite na malo ulja. Znači propražite meso sa lukom i uljem i ovim začinima svim ostalim. I na taj način ćete dobiti, kao što rekoh, kunjenu papriku koju kad presečete, kad je skuvana, unutarno meso se razdvoji, odnosno raspadne se po kraljinu. U ovom slučaju, ko što ja sad radim, dobit ćete, kada presečete kunjenu papriku kad se skuva, dobit ćete smesu koja ostaje kompaktna. Kad smo ovo sve završili, nadamo se da nismo ništa zaboravili, pa mislim da nisam ništa zaboravio, idemo na punjenje naših paprika. Paprike ćemo puniti naravno jednu po jednu, koristit ću kašiku običnu. Unutra kad stavim ovaj fil, trudit ću da ne popunim sav prostor, znači ostavit ću unutra malo prostora za pirinač da nadođe. Znači neću puno stiskati ovaj fil, samo ću na kraju pritisnuti da mi ne iscuri, odnosno da vidim da mi nije, znači ovdje može još malo da stane. Znači samo na kraju ćemo pritisnuti malo prstom iz razloga da lepo to sve stane u papriku. I kad smo napunili paprike, ovo tako izgleda otprilike napunjena paprika, stavimo to u posudu s tim što vodimo računa da nam ovaj deo stoji ka vrhu. I evo, paprike sam napunio, ostalo je malo nadjeva ili fila. Šta ću raditi? Dodat ću malo prezli i napravit ću od ovoga male loptice koje ću sam pobacivati unutra. Evo, naše punjene paprike otprilike izgledaju ovako. Šta ću sljedeće raditi? Sipat ću vodu otprilike do visine paprika. Ostavit ću otklopljeno, neću poklopiti samu šerpu iz razloga što želim da mi većina te vode ispari. I kad mi ta voda ispari iz paprika, dodat ću jednu veliku kašiku paradajz pirea koju ću pomešati sa jednom čašom vode. Dodat ću to sve unutra, a dodat ću malo vegete, bibera i svega ostalog. Kuvat ću nekih pola sata gore na plotni, posle toga ću baciti pola sata u rernu, pošto mi je ovo šerpa veoma dobra za kuvanje u rernu. Znači vi ne morate, možete da kuvate na plotni gore cijeli sat vremena, ali ne zaboravite posle nekih pola sata da ubacite, rekli smo, kašiku paradajz pirea, pomešamo s nekom čašom vode i samo polijemo od ozgo. Koliko nam je suviše retka sos koji ćemo dobiti, dodamo i kašiku brašna u sve to. I evo, naše paprike su skuvane i pokazujem kako sad to sve izgleda. Ukoliko vam se sviđa video, udarite jedan prst gore, subscribeujte moj kanal.